dobro. Tako, pa da. Ajde, Bož pomozi jer stanemo ovako pa prema istoku. Pa da. Ja sam prvo do sebe treba dati. Evo ovdje sam počeo. Kako veselo. Evo. Kako otac savjetnik svog sina sestra ih. Da? Sine, kad se jede, kaže priči. Kad se radi. Gdje je Salito? Nema smisla, evo Dragane, već kad ga snimaš. Ajde brat. Nazdravi. Nazdravi pa. Nazdravi, brate. Ovako izvodnja, valja da se ovaj čovjek prekrsti malo. Tako je. Tako je, nek se vidi. Tako, Bož pomozi. Srećna početka, jen? Ajde, neka se srećem. Ajde. Nek da Gospod Bog sve što je dobro. Jo. Evo, ajde. Vi, ajte vi, dajte vi. Pa popite prvo. Snimao šljunak. Dobro. Popijte vi pa. Ajde, neki se sreći. Pa da. Ovo treba napravo naslov. Mete naslov. No dobro. Ma neka pa čovjek. Dobro, neka. Ne radi se staro. Pa jeste, u redu je sam. Evo bi da krene već, evo. Ajde. Zima mi je, hladno Ajde, mi mi je. obeledili smo pola crkve i ja da našo nisi izvodio. O, ne mogu, vidiš. Neće da Dajde ovdje. Okrenite. I care Lazare, jen? Tako. Kome crkvu posvećujemo u ovoj jubilarnoj 600-godišnjici Kosovske bitke. Daj Bože što počinjemo danas da u zdravlju i Božjem blagoslovi privedemo kraju. Živjeli svi? Živ bio. Tako. Ajde, nek je sa srećom i živjeli. Živjeli. Ajdečko. Žiko. Može i ovdje. Komad. A što se poznaje latko da zna vidi. Ono, beležim ja ovo. Okej. Ne, onaj on to. Zato je ovaj izradio Novog Sela ili zato? Ko? Ovo je čak. Što bol?
Presti to! Gurni ga i... Ej! Da, neće Ajde, ja ću ovako. Ješ me uvati u kadar? Dobro je. Treba 6 kolica najmanje. Jesi li me? Daj sam. Pa daj mi lopata. Evo ti je iz džepa. Pa jebi, ja se moj donio. Ašo eno ima tamo, evo, pa uzmi Mile Ašo. Mile. Pa da. Pa možeš ti i Ašovom razgrditi. Viki! Ajde kuraj ova. Češke džunorke. Ej, sine, daj količko ovdje. E, tako. Samo si. Pa. Tako. Čipaj. Trebaš malo dalje ako možeš. Ne more otkud. Nema tu. Evo, a može tu. Ajde, dobro. Evo je. Daj ovdje jedna kolica. Tako. Nema pali kolice. Sad će doći. Ne znam. Ne tu. On je ulic, nemoj nam moram na. Ovaj ne valja, ovo je ercegla. Ne može treba ovdje 10 Sve to! Jel vataš ti ovo kako ja to kamen izvedim? Jesi uvatio? Mikso, ajde vataš ti kolica. Sad ću odmah. Gdje ide Lopati. Samo se. Nemoj ti mi tekti, pa ste vi s ove strane. Ide koliko, ona. Ide ovdje. To nije rekao da slika je. Pa jesam ti ja, nisam ni slikao u to. Evo, dom ti tašo, možeš to i ja. Evo. Ovo mora da čuvate. Evo. Ovo mora da čuvate. Kolica i gotovo. Pa s one strane vam je lakše. Ovaj ćošak bolje vam je. Ojde! Dovoljno.
Daj tamo, to je negdje stavljeno. Varjakiti. Samo nemojte da mi vidimo šta tu treba. Ti si mi izneverio svoj. Izneverio se što radiš? Radiš ovdje i sve. Nju, usitaj dobro. Nek se vidi. Futbolski klub ne traje. Neka dobar je. Nemoj. Živa uza plan. Rile, drmaj. Dobro je. Prva liga. Gledaj, ova digla je polja. Dobre, sam malo više. Ovdje. Ne, kružno da se, ne odmah. Kružno na krosu, ne možemo da stignemo. Tako, brate. Samo trpaj. Samo trpaj. Dosta, ti je krug. Samo trpaj. Ovdje treba. Evo, Đorđe, odmah. Lakše. Evo, tu. Đorđe, ovo gori sa daske. Ne boj. Dakle, je bilo nacrta njegovog novog programa koji je razmatrao predstavništvo Republičke konferencije